Ve pope kadionica. Uzmi. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Ja ti ne pijem, nikak. Kakav pop, ne možda popije da kazimo vodi. I pop ima da ne da popije rakiju, Ma pijan, nego sinoć sam prečerao bile, a neke trebe popele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo, nisam nešto, ali lako. Ajde da počnemo. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukćanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope Pantelija. Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidati. Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slava. I opet me preki. Pa znam slebe, ja. Sleba, pa šta? Pa ja ne mogu ovako radit. Ovako i dosta i tandara i mandara i evo ti osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako radi, onda tako. Kako se to menja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo vi pola groša, je može u naturi ako može? Daj, šta? Vi, ovdje, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogled! Nemoj! Ko duša, Nemoj! Pope! Uzi, pope! Ja postim! Ali danas nije post! Danas nije post, pop. Uži po! Uzmite! Ali ja postim! Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo čašće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. A ne drugo. Čekaj, bre. Pa uzi pa jedi post, bre. Šta ovo je?